Dobar dan, dragi prijatelji. Dobrodošli u novi video. Ovaj video će biti naslova da biste postigli više, da biste bili uspešniji, morate otići od kuće. Objasnit ću zašto. Evo ovako, počet ćemo s jednim objašnjenjem koje je objašnjenje neuronauke. Da mi mislimo da sve odluke koje donosimo i ono kako se mi ponašamo i sve što radimo u našem životu je vođeno našom logikom i da je ta naša logika naš kapacitet. Međutim, to nije tačno. 95% našeg mozga je podsvest. I naša podsvest je odgovorna dakle za 95% naših izbora, postupaka, kapaciteta i tako dalje. Zašto sam sa ovim krenula? Zato što sve što je u našoj podsvesti, kao što sam rekla, diktira 95% naših postupaka, akcija, znači i naši postupci i akcije određuju rezultate koje imamo u životu. Dakle, ono što je u podsvesti znači 95% onoga što imamo kao rezultat u našem životu, u stvari izvor toga je u našoj podsvesti. Šta je to u našoj podsvesti? Odakle ta podsvest se napaja i kontroliše 95% naših postupaka, izbora, a tako i rezultata. Naša podsvest je kao kompjuter. Zamislite kompjuter koji ima program. Naša podsvest je program kompjutera. U našoj podsvesti su programi. To su programi kompjutera. Naš kompjuter je naš mozak. I ti programi koji su u našoj podsvesti, po tim programima će naš kompjuter da operiše. Znači, po tim programima će naš mozak da operiše. Znači, ti programi u našoj podsvesti su dakle odgovorni za funkcionisanje našeg mozga koji je odgovoran za naše postupke, izbore i od toga zavise rezultati u našem životu. Odakle dolaze ovi programi? Iz okruženja u kojem smo odrasli. U najranijem detinjstvu usvajamo te programe od ljudi sa kojima smo odrastali. Kada kažem programi, objasnit ću šta po tim mislim. Program je recimo uverenje ne može se lepo živeti od poštenog rada. Sad ako smo mi to slušali celog našeg života, to je jedan program koji se ureza u ranom detinjstvu u našu podsvest. Taj program će da određuje izbore koje pravimo, postupke, ono što mislimo da je moguće ostvariti ili nije moguće ostvariti. I to će odrediti, dakle ovo uverenje moguće ili nije moguće, to uverenje će odrediti na kraju krajeva i posledice, odnosno događaje u našem životu. Znači, ti programi su u stvari usvojeni u najranijem detinjstvu. To je ono što slušamo oko sebe u najranijem detinjstvu. To je ono o čemu svedočimo u najranijem detinjstvu od roditelja, zajednice u kojoj živimo, profesora i tako dalje. Ono što slušamo, ono što zapažamo, ono o čemu svedočimo. Znači, ti programi su u stvari repetativno usvojeni, nešto što smo konstantno slušali, konstantno gledali, konstantno osjećali, konstantno svedočili tome u našem okruženju, u najranijem detinjstvu, to se urezalo kao program. Programi mogu biti razni, vezani za uspeh. Kada kažem uspeh, obično ljudi pomisle na novac, novčani uspeh, finansijski uspeh, ali uspeh može biti uspeh u ljubavi, uspeh u prijateljstvima, uspeh da se bavite svojom svrhom, da vam svrha bude ono čime se bavite i čime zarađujete novac. Dakle, sve su to uspesi, delovi uspeha u našem životu, fragmenti uspeha u našem životu. Dakle, ukoliko želimo u bilo kojem od ovih fragmenata, ovih delova života, da postignemo više od onoga čemu smo svedočili u detinjstvu, ono čemu svedočimo sada u svom okruženju.
Da bismo to uradili, zašto kažem moramo otići od kuće? Pod ovim ne mislim sada odmah idite kući, spakujte svoj kofer kao muva bez glave i idite negde. Figurativno pod tim mislim morate izložiti svoj mozak, odnosno morate izložiti svoju podsvest blagim šokovima, odnosno testovima, kada se uklonite iz uobičajene sredine koja je i stvorila te programe. Izložite se drugačijoj sredini. Tada će ta drugačija sredina da vam bude ogledalo i postaćete svesni svih tih programa po kojima ste operisali sve to vreme. Zato što ćete videti onda da ljudi u drugim okruženjima nemaju iste programe. Zapitaćete se, a kako oni mogu, a ja mislim da to ne može. I onda će vaš mozak da dobije taj efekat ogledala. Morat ćete da se suočite, prvo da shvatite da imate određene obrasce usvojene u podsvesti, a onda krećete da ih, što se na engleskom kaže, to challenge them, da ih menjate. Da ih podvrgavate testovima, da ih ispitujete, da se pitate da li je to stvarno tako. Ukoliko ostanete celoga života u istom onom mestu, na istom mestu gde ste odrastali, u ranom detinjstvu i čitavog života, ti obrasci koje ste usvojili nastavljaju da budu potvrđivani od iste te sredine. I nemate priliku, nemate efekat ogledala koji vam nudi drugačija zajednica, drugačije okruženje. Nećete biti ni svesni programa u vašoj podsvesti koji vas limitiraju, koji vam ne služe. Zato što će ta određena uverenja biti samo potvrđivana od strane tog okruženja u kome živite. Nemate priliku da imate efekat ogledala i vaš mozak misli to je život, to su limiti, dalje od toga ne možeš. I vaš mozak tome svedoči, vaš mozak to nastavlja da vidi, vi u to verujete i ostajete na istom mestu. Zato kažem, da biste postigli veći uspeh, ponavljam, ne samo na finansijskom polju, može biti u ljubavi, prijateljstvima, u smislu da pratite svoju strast u životu, da vam posao bude vaša strast, da živite na mestu koje vas čini srećnim i tako dalje, da imate porodicu svojih snova i tako dalje. Sve to, svi ti delovi, fragmenti, segmenti života, u svakome od tih možete postići veći uspeh od onoga na što ste navikli, ono čemu ste svedočili. Ako se uklonite iz prvobitne sredine u kojoj ste odrastali, dobit ćete taj efekat ogledala koji je toliko dragocen i onda kreće preispitivanje i onda kreće promena tih programa. Ti programi, kao što smo rekli, kontrolišu 95% onoga što birate, radite i 95% ishoda. Kada njih promenite, 95% vašeg života se menja. Eto. Nadam se da vam ovo služi. Nastavit ću sa serijom ovih videa i želim vam prelep dan.